radi vas, žena uzakvalite što je ovaj dite došao uđe. Dižite mi iz krevete da dolazi. Da daš. Da ti možeš. Ja sam već kreću. Svoj kost. Ovo ima ono sa teren. Zina. Valja gledat. Nemoj slučajno glavom na scenu. Koje će to imao mjesta! A Ivan? A? Šta? Pa ima neko. Dobro, ima dosta. Sad će ljudi. Mijenjam krenuta ptica. Biće ovo polstajcu najbolje izgledati. Jao. Zavesti stopnik, se vidi. Smešak.